ružno pače. Bila jednom na starom imanju pačija porodica. Mama patka tek što je završila ležanje na jajima. Jednog lepog jutra šest živahnih pačića je pijučući izašlo iz ljuske. Međutim, najkrupnije jaje nije se otvaralo. Mama patka nikako nije mogla da se seti ko je položio i to sedmo jaje. Otkud ono tu? Kuc, kuc! Zarobljeno pače nije prestajalo da udara u ljusku. Je li moguće da sam se zabrojala? Pitala se mama patka. Nije stigla da razreši misteriju jer se zakasnelo jaje otvorilo i neko čudno pače sivog perja umjesto žutog izašlo je i zagledalo se u zbunjenu mamu. Pačići su brzo rasli, a mama patka se našla na muci. Baš ne mogu da shvatim kako ovo može da bude moje dete kad je ovako ružno, govorila je u sebi zbunjeno gledajući najmlađeg člana porodice. I stvarno, sivo pače nije bilo lepo, mada je jelo više i izraslo brže od ostale braće. Nastupali su sve tužniji dani za sirotana. Braća nisu htjela da se igraju s njim jer je bio nezgrapan i trapav. A svi ostali stanovnici dvorišta su mu se rugali. Ukratko, bio je usamljen i tužan, mada ga je mama patka povremeno tešila. Siroti moj ružni sine, govorila bi mu, zašto nisi kao i svi ostali? Sirato pače bilo je sve nesrećnije. Noću bi krišom plakalo jer se osjećalo kao da su ga svi napustili. Niko me ne voli, ovdje mi se svi rugaju, zašto nisam kao moja braća? Jednog jutra u zoru pobeglo je sa imanja. Zaustavilo se kraj nekog jezerceta i počelo da se raspituje. Jeste li vidjeli pačiće koji imaju sivo perje kao i ja? Svi su prezrivo odmahivali glavom. Nikada nismo sreli nekog tako ružnog kao što si ti. Pače se nije mirilo sa sudbinom, nego je nastavljalo da se raspituje na sve strane. Stiglo je do neke bare gdje su dve krupne divlje patke na isto pitanje dale isti odgovor. Još su ga i upozorile. Beži odavde, opasno je, ima lovaca u blizini. Pače je gorko zažalilo što je napustilo imanje. U svom lutanju nabasalo je na kućerak stare seljanke koja ga je uzela misleći da je ono zalutala guska. Stavit ću ga u kavez. Nadam se da je žensko pa da izleže mnogo jaja, reče starica koju vid baš nije dobro služio. Ali pače nije leglo jaja. Kokoška ga je stalno plašila. Kad starica primeti da ne nosiš jaja, zavrnjuće ti šiju i strpati u lonac. A tek mačak, ha ha, hi hi, jedva čekam da te matora skuva pa da glođem koske. Siroto pače je od straha izgubilo apetit, mada ga je seljanka stalno kljukala gunđajući. Kad već ne nosi jaja, neka se bar brzo ugoji. Oh, kako sam nesrećan, govorilo je pače prestrašeno. Još ću i umreti od straha, a tako sam se nadao da će bar neko ovdje da me zavoli. Tako je jedne noći, kad su vrata od kaveza ostala otvorena, pobeglo. Opet je ostalo samo. Brže bolje se udaljilo od kuće i u zoru stiglo do gustog tršćaka. Kad me niko neće, zauvek ću ovdje da se sklonim. Hrane je bilo dovoljno i pače je polako našlo svoj mir, ali je samoća teško padala. Jednoga jutra ugleda kako putujući ka jugu proleću predivne bele ptice gipkog vrata, žutog kljuna i velikih krila. Oh, kada bih mogao bar na jedan dan da budem tako lep, uzviknu pače diveći im se iza veka. Stigla je zima i voda u tršćaku se zaledila. Siroto pače napustilo je svoje sklonište u potrazi za nešto hrane ispod snega. Na kraju se srušilo od iznemoglosti, ali ga je seljak, koji je tuda prolazio, ugledao i sklonio u široki džep svog kaputa. Odneću ga moje deci da se brinu o njemu, siroto, sasvim je promrzlo, reče dobri čovjek milujući jadnu pticu. Kod kuće su ga svi lepo primili i tako je pače spaseno od ledene zime. Ali u proleće je toliko poraslo da je seljak odlučio. Odneću ga do močvare i pustiti ga na slobodu. I tada je pače ugledalo odraz svog lika u vodi. Je li moguće? Kako sam se izmenio? Ne mogu da se prepoznam. Jato labudova vratilo se s juga i spustilo na močvar. Kada je pače ugledalo pridošlice, primetilo je da su isti kao on i ubrzo se s njima sprijateljilo. Mi smo labudovi. Kao i ti, te si se skrivao sve dosad, srdačno su ga zapitkivali. Duga je to priča, odgovori mladi labud
i dalje u neverici, sada je već naučio veličanstveno da pliva sa sebi sličnima. Jednoga dana začuje kako deca uzvikuju sa obale: "Pogledajte onog mladog labuda, on je najlepši." I bio je tako srećan.